материал узо него и че па ти е будало и кога добио за малу да знаеш дали е. Па рекао да добио ауто. И шта си ти рекао? Рекао ние тоа могуће, поклања ауто 10.000. Опа! Ооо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 оKo? Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Krenuo sam sa Unom zajedno za Despotovac. Tamo nam se nalazi BMW koji ćemo danas da uručimo pobjedniku iz naše prethodne nagradne igre. Krajem juna organizovali smo giveaway. Glavne nagrade su bile BMW, ljetovanje u Crnoj Gori 5 dana i 2 noćenja na Kopaoniku. Mnogi su se cimali da li je giveaway fake, da li je ovaka, da li je onaka, pa nisu htjeli da se prijave. Ali evo, hvala Bogu, danas koji je datum? 3. avgust, 4. avgust već je ovdje. Danas, 4. avgusta, idemo da pobjedniku uručimo kola. Pobjednik je već stigao u Despotovac. Zašto idemo u Despotovac? Zato što je Lutović iz Despotovca. Ja nemam 2 garažna mjesta u Gardinu i nisam imao prostor da držim 2 auta kod sebe, tako da sam gostio kod Lutovićeg da ga vozi sve do momenta dok ga ne uručimo pobjednik. Auto još uvijek nismo uručili iz razloga što smo ja i Una bili na, da kažem, godišnjem odmoru, pa smo malo produžili taj godišnji odmor i preksinoć smo se vratili u Beograd i sad idemo da damo kola. Prije svega hoću svima vama da se zahvalim jer ovo će biti baš jedan jak video, tako da obavezno prvo pritisnite svi subscribe dugme za još ovakvih videa, za još ovakvih nagradnih igri. Mnogo vas koji gledate klipove niste subscribe-ovani na kanal, zamolit ću vas da to uradite i zamolit ću vas da lupite jedan like. Uglavnom, pobjednik je iz Podgorice, upoznat ćemo ga zajedno danas i mi i vi kroz video. Mislim da se on već našao sa Lutovićem, oni su morali da odu do MUP-a, zato što u Despotovcu MUP radi samo do 1, tako da su već morali da pođu do MUP-a da odjave kola, da se odradi prepisivanje vozila na pobjednika. Nisam ni u jednom momentu prepisivao auto na sebe, jer zašto bih lakše bilo da to ostane na Lutovićeg, pa Lutović da odradi sad te stvari s pobjednikom. Prije svega toga hoću da vam najavim da u nedjelju 7. u 20.00 kreće još jedna nagradna igra i također će biti jako zanimljiva. Tako da pripremite se, sve što treba da uradite jeste da zapratite pa nama Roleplay Community, pa nam i Instagram, tu ćemo redovno da pravimo nagradne igre i nemojte da zabušavate i da budete u fazonu, aha, zašto bih ja ovo osvojio, vidjet ćete danas kad odradimo razgovor sa pobjednikom, zašto baš treba da se prijavljujete za ove nagradne igre. A vama stvarno još jednom hvala jer 18.000 i ne znam, par stotina ljudi je učestvovalo u toj nagradnoj igri, tako da jako veliki odaziv je bio. Od srca vam stvarno hvala što ste podržali ovaj projekat, za mene ovo nije malo, vidjet ćete danas. Da ne dužim puno, uglavnom evo trenutno smo u Svilajnac, Gasto zajavi se, gleda Gasto 100% video. Imamo još nekih 20-30 km do Despotovca, ne znam koliko će nam tačno vremena trebati. Ali, uglavnom, javit ću vam se kad stignemo i još jednom lupite like na video, lupite subscribe. Evo da vidite kako se UKIKU sredila za dodjelu nagrada. Ispali su ti sisom. A što lažeš? Pa šta ti je s glasom, druže? Bolesna sam. Bolesna si. Šta imaš ti da kažeš u vezi poklanjanja BMW? Jel ti drago? Da. Da, i to je to. Hoćeš još jednom da ga provozaš prije nego što ode u tuđe? Ne. Što? Da ga slomim sad pred čovjekom. Sad bi ga slomila i ovo? Ne. Ti si mene kad smo se upoznali pričala da si Schumacher. Svog auta. Aha, Schumacher svog auta. Da. Bravo, bravo, bravo. Eto tako ljudi. Imamo i macu protiv stresa. Pošto se u kiku radovno nervira. Baš. Mnogo je nervozna. Život joj pod stresom. Tako da, ljudi, javljamo vam se čim stignemo u Despotovac. Ljudi, stigli smo u Despotovac, tu je Lutajući. On inače trenutno sa pobjednikom prave ugovor, prepisuju kola šta već tu treba da se odradi. Sad ćemo da se upoznamo prvi put sa pobjednikom. Ne znam da li ćemo vam to snimit, pošto je Lutajući sa svadbe. I dalje je pijan, naduva je 0.9 jutro, zamislite. Ništa, ljudi, idemo. Da vidimo kakva je situacija, koliko će što vremenski trebati, pa ćemo onda da snimamo dodjelu. Ljudi, stigli smo u Despotovac, tu smo kod notara, Lutović je trenutno završava prepisivanje gospodinu, reci kako se zoveš, brate, dolaziš iz Crne Gore. Rejo, brate, prvo pitanje, kad je krenuo giveaway, s koliko si se profila prijavio? 2. Ono ti je bio drugi iz kog smo ti? Da, lažni profil. Lažni profil, dobro. Da li ti je neko rekao u fazonu da si lud što se prijavljaš za giveaway? Jeste, baš 5 minuta prije giveaway. Svega? Drugu, koju sedjeli smo na kafi, ja kažem njemu, aj preko prijavi se na
Nego joj rekao, šta znaš, možda i budemo izvučeni. Kažem, ma kakvi, to je 20.000 ljudi, nema šanse. A je li ti bilo neko da ti govori u fazonu da je nam ještaljka ili tako nešto? Ma, to meni još ne vjeruju. Još ti ne vjeruju da se pobiješ? Još ne vjeruju. Dobro, mi smo izvukli kad, koji je bio, tipa 1. i 2. jul. Tako nešto, početkom jula smo izvukli i evo sad mjesec dana kasnije, kažem vam, prvo nisam ja mogao, pa onda jedan datum nije mogao, onda dođe dok smo se iskombinovali, ali danas 4. avgusta će kola da budu prepisane na njega, on će da ih vozi za Crnu Goru. Ne znam da li bi ti imao nešto da kažeš ljudima koji gledaju klip ili koji će igrati u narednim nagradnim igrama. Pa ništa, pošto sam primijetio da dosta ljudi nije otključalo profile, samo bih poručio da sljedeći da ne zaboravimo ljudi. Inače on nije prvi pobjednik koga smo izvukli. Ja i Una smo izvlačili u live-u dok smo bili još u Puli. Ja mislim da si ti tipa 10. po redu pobjednik, ali prvih 8 ili 9 profila su imali zaključane profile i mi nismo mogli da vidimo da li su odradili korake i prvi otključani profil bio je njegov. Ibramo. Provjerili smo, zapratio je sve profile, tako da, eto, brate moj, čestitam ti, jedva čekam sad da ti damo kola da možeš da ih voziš. Hvala. Idemo ljudi kod, ne, jesmo sad bili kod notara ili šta? Kako sad smo bili kod notara, ne no, sad idemo kod notara. Sad idemo kod notara, pa treba da idemo u SUP i... To sve lutujući putnik završava, idemo još te neke stvari dobavimo, onda ćemo da vam snimamo njegovo preuzimanje kola, eventualno neki ručak i nešto, tako da se čujemo. Pazite sad ovo. Znači situacija. Znači došli smo kod starog vlasnika, šta se desilo? Moj brat je jučer bio na svadbu. Do 5 ujutru svadba. Ako do 5, do 2 si bio na vodcu kola. Ma ne piti, do 5 traje svadba, došli ljudi da uzmu kola. I jutro trebali smo mi da krenemo u Despotovac. Da krenu oni u Despotovac. Ne javljam se, nema. Da dođemo da preuzmemo kola. Nema auta, nema čovjek ništa. Čovjek se ne javlja. Moram da mu zovem sestru. Sestra njegova, mora da zove njegovu majku. Budite ga, budite ga. I šta se dešava, momci čekaju, stigli u Despotovac. Zove me lutajući, evo bato, trčim. Zaustavila ga policija. Ode i BMW, ode vozdačka. Sad će da vidimo koliko kazna. Brat je pio juče na svadbu, a jutro si je naduvao 0,7. Ljudi, znači, sada si genijalac, nema veze, ko zna zašto je to dobro. Bro. Sad će da vidimo kaznu, snimamo za sat vremena. Snimamo i da li će dobiti kaznu, da li će mu uzeti vozačku, uglavnom... Kola otišla, dozvolo, šta se sad radi? Nema ništa, sad kod notara, evo, potpisujemo ugovor, idemo do SUP-a, oni u Crnu Goru, ja u zatvor, to je dobro. Lutić je najluđi, jedva čekam ljudi sljedeće putovanje s Lutićim. Moram malo više da ga snimam, kad smo bili u Tursku nisam snimao vlogove. Mora, sad nam tu Juki i svi zajedno. Sad je puni kipa. Evo Reju potpisuje da preuzme kola. Osta bez vozačke, osta bez auta. Još i ženu da ti uzmemo i čao. Pobjednik inače ljevak. Stvarno? A rukopis ne valja. Briga te kak je rukopis, bitno je da kola uzimaš, bolam, bježi od nas, svi smo pijani vozimo. Tu je došao s drugom iz Njemačke, koji mu isto nije vjerovao da je osvojio kola. Ali prvo ispričaj, šta se desilo, brate, kad smo mi bili live, znači kad je bilo izvlačenja. Ovako je bilo, znači vi ste izvukli par profila koji su bili zaključeni, ne par, već desetine možda čini mi se. A nisi bio u fazonu kad smo izvukli prvo, a ide izađem, nego si ostao gledaš u kraju. Ne, ostao ima još dva mjesta tu. I ja sam bio na drugom mjestu. Pod rednim brojem 2 sam ja bio. A ti si dva izvukao za to. Zato što smo mi ljudi, inače imate na moj Instagram profil live, ostavit ću vam tu neđe kratak video, sad će da bude. Mi smo na Instagram live-u izvlačili, imali smo šeširić i štampali smo sva slova, tačku, zarez i sve brojeve. I onda smo izvlačili 3 papirića i tim redoslijedom ukucamo u Panamine pratioce. I onda smo provjeravali korake. Da, jesi menio ime, jel menio ime? Nisam, ništa. Meni je ostalo tako, da. Davno sam ja taj profil napravio. I onda izvlačite vi mene. Ja sad, kako sam bio, pijem kafu i gledam pravo. Zamislim se, ja nešto pričam drugo. Ej, ja gledam šta? Ja mene već poče srce da kuca, ja ukućam sa stolice, šta je ovo? Ništa, onda ide na random.org, izvukli ste još trećeg. I onda ide na random.org. E, tu mene već poče. Čuka! Ušao u veliko finale, njih tamo! U veliko finale sam ušao. Evo tad, dok si mi izvukao, kad si mi izvukao, ja sam tu, ovdje me stezo, ne mogu da dišem. Ne mogu da dišem, ljudi, stvarno. Znači, nisam mogao da dišem. Ja kažem, ono, konobarica neka radio, ako donesi mi vode, donesi mi pivo, donesi mi nešto. Sve donesi. Ja ne mogu dalje. Ja skačem tu, ona mi gleda ovako, šta je s tobom? Ja ono, kao niđe, ne gleda čini mi se bila. Nedelja je bila, čini mi se. Ne znam ko je bila. Ja i drug sami, niđe nikom.
ja skačem po lokalu, ne, a niko skačem i on, ja uzeo njega, viče, šta ti je budalo, i podobio sam malo da staš dalje. I kakva je dalje bila reakcija, hoćemo da pijemo. O, to obavezno, to se znalo i bez toga. Gdje ste otišli? To je bio samo dodatni povod. Da, ništa, otišli u centar, napili se i to ti je to bilo. I onda, šta je, jesi zvao tvoje kuće da im kada? A, to sam zvao umeđu vremenu kad ste mi izvukli, ja sam zvao svoje, niko mi ne veruje. Ja mislim da mi, da 50% mi veruju, 50% ne veruju. Dok ne, bide, još, dok ne dođeš nisu skorima. Nisu sigurni, da, sigurni. A brate, dođi vamo, pošto nam inače brat došao iz Njemačke, on je njegov drug, stariji je, je li te odmah zvao kad je dobio kola? Da. I šta ti je rekao? Pa rekao da je dobio auto. I šta si mi ti rekao? Rekao nije to moguće, poklanja auto 10 hiljada. I on smijeva, vidjet ćeš onda ja. A ja rekao, dolazim tako budem. A jesi ti trebao da dođeš svakako? Onda trebao svakako da dođeš. I ovako je ispalo banje. Da. I šta si mu rekao? Tek kad dovezeš auto... Tek kad uzmeš auto, rekao, ta će ti vjerati. Milo sad. Ljudi, znate koliko mi je milo? Pod broj 1, stvarno mi je još milije što je u Crnu Goru otišao auto, jebi ga Crna Gora moja država. Momci su evo došli, sad ćemo kad se ovo završi dođemo neđe da popijemo piće, ali prije toga ćemo morati da snimimo. Jesi ti šio u kola? Nisi. Nije ni mogao zato što nam je znamo luze policija. Lutajući uhapšen. Tako da, jel ima molim... Ništa u naslovu lutajući. Eno ga iza rešetaka. Tako da ljudi, eto čuli ste i priču. Pretpostavljao sam da ti ljudi neće vjerovati, zato što ja sam dosta poruka dobio sad posebno zadnjih dana kao da, sram te bilo, još nisi izbacio klip za kola, ti si ih prodao nekome, skemovo si i tako dalje. Da. Samo sam kulirao, nije bilo ono, znaš, nije mi bila poenta da ja sad okačem istorije kao ljudi daću tad i tad. Da, ja nego sam... dijela, a ne riječi, brate. Da, ja sam isto htio da kažem da nije sve bilo do njega, nego je bilo i do mene. Ja sam trebao 15. da dođem, nisam mogao da se organizujem. Dakle, ali ono, bili smo i jedan ono... i drugi u fazonu, da. Kad god svakako će dobiti auto, sad 5-10 dana... Da. Meni to nije igralo ulogu. Nije ti to nešto bilo što si ti očekivao još prije 3 mjeseca, nego... Tako da, mnogo mi je drago. Lutević, Lutević je pjali dalje. Tako da, ljudi, čim se ovo završi, idemo. Moramo Lutevićem da izbijemo, znaš kako kažu, klin se klinom izbija. Sad ćeš ti, brate moj, na još jednu rakijicu. Alu zato. Zdravo izvjetno. Alu zato. 0-1. 0-2. Ljudi, evo Lutević i brat je ostao posljednji dan dok ima svog BMW-a, ostao je bez vozačke dozvole, tako da nek leti BMW, nek ide, neće da ga gleda više. Nema dozvolu, ništa leti više, nema. Sam misli da ti je kola uzao, brate. Ja. Sam misli da su momci došli iz Rožaja te. Evo ljudi, da vidite pun špil kasno. Crno na bilo, nema veze, jebi ga, brate. Sljedeći put nemoj pit. Noć prije no što voziš. A, bukvalno. Evo ga, BMW-ić. Lutević uzima preostale stvari što su mu ostale. Brat će da preuzme kola, jebi ga, mora da ih vozi bez tablica. Ali mnogo dobro izgleda ovaj auto bez tablica, bre. Ribice, kako ti piše, brate, moramo brate ovaj Instagram da damo. Ne onaj s kojeg si pobjedio, nego... Nećemo s kafenom. Nećemo s kafenom. Kako ti ide Instagram? Rejhan Bralić. Rejhan Bralić, ribice, ako želite da vas brat provoza u svom novom BMW-u, možete mu se javiti. Ja čapim da dajem Instagram. Nemam ni kola, ni dosta. Nema ništa. Lutići će da luta, a sad pješi. Ne, dodajte. Da imate posljednji pogled na BMW-a, ja sam išao s njim jednom do Novog Sada. Vozio sam ga par dana po Beogradu, sad sam pričao i njemu. A Lutić je top. I eto, puno mi je srce što možemo ovakve stvari zajedno da odradimo. Ja, Lutević i Una. Brate, ćete vi odmah da pičite s njim dalje. I odmah idete, a? Idemo. Mi ćemo na drugu stranu. Šta ti je ovo? Kazne. Isparkiramo ovako u rekvers da napravimo sliku. Nek vozi čovjek sad, znamo ga. Isparkiraj ga, brate. Dizel troši, da znaš. Ne voj bezol ovdje da mu sitaš. Hoće li ti nedostajat, recu? Hoće. Sad malo me žovec. 8 godina nikako, ne, ali... Ali... Čekaš novi. Uraćeš ga sad. Nema, ne. Da, za 3 mjeseca. Nema ništa. Stvarno je dobro. Ali nije za tako. Sad za njega, kupi pa gojena. Moje godište. To je. Prvi džir, pobjedniko!
mnogo ti dobro stoji, brate. Mogu ti reći da ti mnogo dobro stoji. Možda ti tako. Za malo vrtuje. Hoći ćemo mi napreći. Da, baš stoji, ja. Koja si šminka, brate, sad s ovim malo. Koja si šminka, brate. Znači da ti uzmu dozvolu. Opa. Stvarno ti, brate, dobro stoji. Mislim, dobro bi stojala svakome. Jo. E, ajde napravimo ja, ti, Una i on sliku. No. I tebe, brate, pa ništa. Brate, šta srećom ti? Urožen je da ga vidimo i potvoriti. Brate, drago mi je, smo se upoznali. Ja ću kajem, ima tamo jedan momak iz Rože se. Opa! Evo ga ljudi, ključ. Brat je dobio, evo još jednom da mu damo po 12 puš. Čekaj, ja da mu čestitam. Čestitam. Srećan ti bio, brate. Hvala, zdravo bio, brate. Imaš šta da poručaš ljudima koji gledaju? Ništa da učestvuju, jer vidite da nikad se ne zna ljudi. Ovo je istina. Vidite da se nikad ne zna. Ljudi, ja stvarno nikad nisam mislio da će ovo da se desi, ali eto vidiš, desilo se. Baš mi je drago, brate. Baš mi je da ti služi, brate, još jednom, brate. Ajde, to je to. Hvala. To je to. Pići, ljudi, sad da snijemo kako vozi, ode. Da, ajde, da te pozdravimo, pići slobodno. Ajde, sve najbolje i vama, braće. Luti, jesi se kiši. Ode, da. Ali njemu je blizu tu. A dobro mu stoji. Lepo, brate. Čekaj, ja moram da pijem tog da se ne... Ode bembarica, ljudi. Ja koja snimam vlog na TikTok. Ode dozvol, ode bembarica. Ode lutujući put. Pati ga. Vidimo se, braćo. Večno bilo. Sveći put probacimo. Ajmo na vodopad. Ljudi, podijelili smo. Ljudi, lama. Čekaj da ispratimo, da me latiš. Ode BMW. Ode. Hvala svima ljudi koji ste podržali nagradnu igru koju smo napravili lutajući Una i ja. Neće biti posljednja, to da znate, bit će još nagradnih igri. Moj savjet vam je kad se prave nagradne igre da bukvalno pravite i 10 profila, jer vidite on nije pobjedio sa svog glavnog profila, već mu je to bio lažni s kojim je ko zna šta radio, da li je jurio žene ili nešto drugo. Sad će tek da juri žene. Sad će tek da juri žene. Samo da znaš, pobjednici za ljetovanje su dogovorili, ja mislim 27. august, ne znam šta je za Koponik, kad su dogovorili termin za Koponik. To skupi znam. BMW-a smo podijelili, tako da idemo sad mi polako da ručamo i mi malo se podružimo. Pa snimat ćemo vam sad malo da vidite prirodne lepote Despotovca. Da, pa ćemo se čuti posle. Evo nas ljudi, došli smo u Lisine u blizini Despotovca da ručamo. Sad smo ručali i onda ćemo da idemo malo kod Lutujuće kuće, ali prije toga idemo na jedan fin vodopad. Ne znam da li ću vam to snimat, ali, Elen, šta sad snimam? Hoću stvarno sad, kad smo se slegli malo i utisci i sve, da vam se zahvalim od srca, jedno veliko srce za sve vas, a vi uzvratite se srcem u komentarima, zato što ovo stvarno nije mala stvar, poklonili smo izuzetno i vrijedan i dobar auto, Rejo i mama koji je došao s njim po kola su otišli u Crnu Goru, nadamo se da dobro putuju, da ih kola dobro služe. Ovo je prvi veći neki projekat koji sam radio ovaka i prvi projekat koji sam radio zajedno sa Unom i sa lutajućim. Želim da najavim i novu nagradnu igru u nedelju u 7 ili 8 uveče. Napisat ću vam tu tačno kad budem montirao video, znaću koliko će biti. Isto sjajne nagrade, također ima i par mjesta ukoliko želite da se vaš profil nalazi među profilima koji se zapraćuju. Možete se javiti na moj Instagram lukabojević23. Stvarno vam hvala od srca, nadam se da smo pokrenuli neku ljepšu priču. Rekao sam vam odavno da želim da snimam ovakav kontent, ovakve videe. Vratili smo se aktivno da snimamo. Zahvalite se osobi koja drži kameru zbog toga. I ljudi, stigli smo do kraja ovog videa. Ako ste uživali, obavezno pritisnite like dolje ispod. Ne zaboravite da se subscribe-ujete na kanal kako bismo do kraja ove godine uspjeli da dođemo do 500.000 subscribera. To je malo teže, ali niko nam ono ne brani da probamo. Hvala vam još jednom što ste podržali giveaway, bije me malo sunce u oči, došli smo sad da ispoliramo malo na bazen za kraj dana,
Nadam se da ću stići da ovaj video izbacim večeras i da ga izmontiram. Nedelja 20.00 ide novi giveaway. Pa nama Roleplay community obavezno zapratite, nemoj da propuštate. Pravi su giveaway-evi, dolazimo, uručujemo nagrade pobjednicima, ne košta vas ništa i ponavljam, moj vam je savjet da se prijavljujete sa što više profila. Unuj upravo ujo mrav. Boji se mrav. Ima istetoviran ovoliku stonogu, a boji se mrav. Stani, jadno, snimaj me. Ima ođi istetoviran ovoliku stonogu, a boji se mrava. Kako to, druže? Ujeo me. Ujeo te. Sranga bila. Šta ti je? Ko? Pauk. Postaću Spider-Man. Treći mjesec trudnoće. Pomislit će ljudi da lažem. Ćao. Što? Prijavljujte se sa profila drugova, majki, tati, baba, djedova, lažnih, ovih, onih. Što više profila, to vam je veća šansa. Hvala vam još jednom i do sljedećeg videa. Imate jedan veliki pozdrav za sve.